Gospođo, gospođo, izvinite, gospođo, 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 izvinite. Ti tražiš mog oca. Ti si ga i ubio. Ti ćeš ga ubiti. Gospođo, o čemu vi pričate? Zašto ste tako hladnokrvni? Gospođo! Bože! Sad mi je dosta! Sad mi je dosta! Vidjet ćeš ti! Gospođa luda! Šta se tu čuje? Bože. O Bože, o Bože. Bežim ja, što pre, bežim. Teraj se! Prokleta ograda bila! Otvaraj se! Prokleta ograda! Otvaraj se! Glupo! Glupost! Nosi se više! Nosi se! Idi! Nosi se! Idi kući! Idi kući, veštica jedna! Vidi kako si ličiš na govno! Nosi se veštica jedna, prebi me u toj kolibici! Nosi se bre kučko jedna bre, mamu ti jebem! Da ti jebem! Da ti jebem! Pusti me, hoću da živim. Da si mislio da pobegneš? Gde si mislio da odeš? Sad ćeš da budeš ovde. Nećeš smeti da izađeš odavde. He, a sada ćuti i spavaj, jer ti jasno. Ukadi, ja ću u krevetu. Dobro, dobro, kako vi kažete.
Bože. I kad je on legao u krevet kod žene od Slendermana koja se otkrila sada. O Bože, Bože. I tako, pade mrak. On se probudio usred noći, je li morao da istražuje onu ženu i Slendermana. Sad ćemo da vidimo šta će se desiti. E tako. Šta? Žena, vi niste normalni. Evo, vidi šta sam uradila zato što sam te krvarila. Al' tako? Al' tako? Šta? Izađi napolje! Odmah da te ne bi ubila! Ali, izlazi. O Bože. Zašto ovo radim uopšte? Ne želim da se plašim. Ehe, ti se znači plašiš? O, to nismo znali. O Bože. Da li će izdržati ova spravčica? O Bože. E, sada ide u trošu. Moj muž te. Dobro, samo ti meni pomozi. A pomoći ću ti u kurcu. O Bože. O, ženo, šta ste vi uradili? Pa ja sad ne mogu izaći. Pa i ne možeš. A ima mi pomoć. Koju pomoć? Šta? Ćuti, izađi napolje. Izgleda da ću morati nekako da izguram napolje ovo. O Bože. Pokvarila vam se rirna. Šta se to čuje? O Bože! Jedan. Dva. Brojim do 10. Zalazi. Kad je razbio? O Bože. Izlazim napolje. O Bože. Šta se dešava? Uaaah!